Što se tiče ŠIK Koponik iz Kuršumlije, Ministarstvo ekonomije je prošle godine omogućilo svim zaposlenim u ŠIK Kuršumliji da imaju pravo da se leče, odnosno uplatilo doprinose za zdravstvo svim radnicima. Mi smo i tražili od njih da pošalju zahtev da se poveže radni staž, što je zahtev jutro stigu u Ministarstvo ekonomije. Mi ćemo ga već danas proslediti Ministarstvo financije, odnosno Upravi za trezor, tako da će i taj problem biti rešen. Što se tiče drugih zahteva, ja lično mislim da su oni potpuno, kako da kažem, nerealni. Konkretno od Ministarstva ekonomije, samim tim i od Vlade Republike Srbije se tražilo da se obezbedi reprogram ili otpis komercijalnih poverilaca, što naravno nije moguće po zakonu.